Zvezdan je pokušao da podstakne Aleksandru da se oslobodi svih strahova i načini naredni korak kako bi uplovili u emotivan odnos. Ovo je sve jako sebično od tebe, ali dobro, šta da radim? Nije trebalo da se igraš sa mnom, igrala si se, a sad si ispala p, rekao je Zvezdan. Nisam se igrala, a nisam ni p, kazala je Alex. Došao bih sada te zagrlim, ali ne znam da li je ispravno, upitao je Zvezdan. Dođi, kazala je Alex. Ne želiš da me razočaraš, ali je to očigledno s ovim što sad radiš, kazao je Zvezdan. Video možete pogledati na zvaničnom YouTube kanalu Zadruge. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.